Ja bih prvo rekao da pre otprilike 2-3 godine je ovde bila konferencija na temu kritičar i telo, Simon se verovatno seća, i znam da neke moje kolege su razgovarale sa mnom na tu temu koliko neko ko se bavi teorijom može zapravo u praktičnom smislu da napravi nešto što je relevantno u pozorištu. Dakle, ja sam tu imao jedno teorijsko izlaganje koje je bilo vezano za izradu mog doktorskog rada i potom knjige o Jožefu Nađu, zbog toga što sam ja skoro sve te prakse negde iskustveno prolazio. Ali sam smatrao da je izazovno napraviti neku predstavu koja bi bila zaokružena celina, i u razgovoru sa Ivanom Nedeljković pričali smo o tome da ja radim neke radionice sa njihovim glumcima, i ona kaže, pa dobro, a zašto ne bi uradio celovečernju predstavu? I zašto ne? Mi smo onda nekih 15-ak dana radili različite radionice, koje su zapravo neka vrsta razrade projekta koji smo radili, to je, ja mislim, nešto bilo 2007. godine smo počeli sa tom pričom, a 2012. smo pokrenuli projekat koji se zove Potencijali igre. Dakle, u toj priči je bio Tomi Janežić, Stefan Šteref, Branko Popović, Nadan Kirko, dakle, ljudi koji se bave problematikom šta je to gluma i šta je to pozorište, gde svako od nas na svoj način odgovara na to pitanje. I onda smo počeli da radimo taj projekat Post Kvartet. Dakle, moja želja nije bila da ja režiram dramu Kvartet Heinera Millera, zbog toga što smatram da čak i kada se bavite režijom dramskog teksta, da je uvek mnogo važnije ono što se nalazi pre drame, što se nalazi u pauzama, ili ono što dolazi posle drame. I onda sam postavio sebi pitanje, dobro, a kako bi izgledala priča te žene, da je ona ostala sama, da je preživela neku tešku bolest, a da su od muškarca ostale samo pantalone, košulja i sako. I onda smo ušli u tu priču. Ono što je bilo za mene intrigantno, to je bilo kako dovesti glumice do toga da, recimo, mogu da plešu, recimo, a da zapravo nemaju tog iskustva, i kako, recimo, sa glumicama raditi na takav način kako nisu radili, recimo, sa prethodnim rediteljima ili tokom školovanja, zbog toga što smatram da svaka predstava je zapravo nova vrsta izazova. Čuli ste Simona, dakle, ako biste vi sada pristupili tim predstavama iz jednog ključa, vi biste se našli u problemu. Dakle, bilo da ste obična publika ili stručna publika, vi morate da zapravo zasnivate uvek novu poziciju prema nečemu što je stvaranje, i to jeste razlog zašto mi zapravo nemamo mnogo ljudi koji mogu da isprate takvu vrstu pozorišta. Jer ako pogledamo ko piše o takvoj vrsti pozorišta ili ko to prati, to su uglavnom ljudi koji su možda još pre 20 i više godina to radili, a ti isti ljudi naravno se trude da animiraju i neke nove generacije. Dakle, mogu da kažem još za Post Kvartet, da smo već bili u oktobru prošle godine na festivalu Panfiz u Skoplju, da smo pre 7 dana bili na festivalu Alba Mono u Korči u Albaniji, da je tamo predstava dobila nagradu za najbolju predstavu, za najbolju žensku ulogu, i da sada posle festivala u Novom Sadu, dakle posle Infanta, se nalazimo i u takmičarskom programu festivala monodrame i pantomime u Zemunu. Evo, toliko.